Čelom prvo da kažem, sam jako srećena zbog ove nagrade, želim se zahvalim Žiriju, što je prepoznao i moj Srbija grad kao najbolju, ne tako lako konkurenciju. Želim se zahvalim Mani Marije Rossi, moje rediteljke koja je pisala ulogu za mene i što me spojila u kadru sa mojim klasnim drugom Srgijem. Nije bilo lako držati Srgija na jednom mesecu, mesec dana, ali ja sam isplatila se. I želim da se zahvalim vama Leskovačka publika koja nas uvek, koji nas uvek podržavate. Želim da vam se izvinim što neću biti večeras sa vama, da vam se poklonim. Mislim da ću skoro u budućnosti to ispraviti. Veliki pozdrav iz Slovenije i eto, hvala što vam. Jug Media.